Proszę, sprawdź. A nie jestem, gdzie? Niech pada. Stawą po nich. Ale zamykam to. Samo nek se penju gore, što više da ovo pošicu, sad će da ovo traktor. Traktor, prošu. Pa gledajte šta je kube tu kuda se še ide, ide, bre, gledajte tu kod zgrade, šta je, nema šansa od zgrade dalje. Metar voda, dva. Pa evo do stanice kube, evo kako stanice, znaš šta je tu to? Jota, on bre, pa evo je tu kod Oluka konca. Evo je tu, evo je. Gdje si be, Miko? Ajde! Možda to sam im gledati kad sam počeo neki izlačim, ali ću neki izlačim. Da li ovdje ljudi, ljudi zašli tako iz kuće? To sam ja. A ti si? To je sam. Brate, samo bez panike pomoći. Ovo je Božja sila. Izmačili jedan put ovom. Da, možda, ali ne tako. Ali si... I ko njega je bilo, isto je to. Ovo ne pamte ovi stari da je bilo. Ma, bilo ma, nekada, bilo, ali ne toliko. Ma, nije do... Ovako je bilo, znamo mi ne. 69. Bilo je. 69. Ali... I 94. Ali bilo manje. Ali, a? Za 3 minuta kupatilo klokotala voda u WC šolju. I žena odmah videla kroz prozor da dolazi voda, samo sam isključio struju, odvezao kuće i njih i zvuko i kola odoše. Je li bilo nagoveštaja da će biti ovako? Ne, ništa. Ništa, žena da nije videla voda dolazi. Za 3 minuta bilo poplave, ne znam što da kažem, sve mi je otišlo, sve se prirodilo unutra. To je bilo davno, ne znam koje godine, ali nije bilo ovako, nije bilo, bilo je skroz do dole, ali jeste bila velika voda, ovo nije bilo ovako, nikad, nikad nije bilo ovako, nikad, koliko ja znam, je 67-8 godina, nikad nije ovako. Od jedan put, u kuhinju spremam jelo, od jedan put se okrenu na prozor, od jedan put do pola prozora voda. Uspeli ste da izađete iz kuće? Da, uspeli. A bre, ću da izađete. Znaš nam treba se sklone ovi ljudi, malo se boji. Nema nekada da uvedemo. Sad ćemo kod mene, ću čekati, samo da ste jedan traktor. Pazili prvi. I to nisi imali ni uniforme, ni ništa. Nema negdje da slučajno žrtva. Nema, gore smo u pregradu, smo izvukli stoku, ljudi su dobro, mašine pogubili i otišlo se, znači, odnela je tisnica od gore, znači, mnogo ljudi su bili, oni u pregradu gore što su zadnji, ali uglavnom svi su, da su oni živi, živi i zdravi, stoku smo spasili što smo mogli. Dobro, bit ćemo na liniji. '68. kad je bila poplava, isto bilo tako, tako do 68. nije se ovo desilo. Ima sve stvari. Pa kako? To je to Vidite stariji meštanin, da li pamtite ovakvu poplavu? Baš ovako ne pamtimo, baš ovako ne pamtimo. Kad je bilo, ne znam koja to godina bila, kad je Jova Kekić bio na drvo, gora, ali nije bilo ovako. Vidite vodom dosta češće.
stvarno strašno, gledaj, čovek, gledaj, vrata se otvorila, uvišla je voda u kuću, sin je umro. Ne znam, stvarno ne znam, kola otišla, stvarno je strašno, eto. Pamtite vi ovakvu poplavu? Ja ovo ne pamtim, to bilo pre 30-40, evo pade, u kuću padoše stvari. Da, evo sad ti pada, evo sad. Ja se mogu zahvalim našoj policiji, našim dobrim ljudima i da se zahvalim isto i hitnoj pomoći i svim komšijama koji su spasavali. Napred su bila policija, što su stvarno zaslužili veliku pohvalnost. I vredni su. Ma to je brez za minut, znači stigla od mosta do ovde, znači. To je bilo minut. Jer imate šta je? Pa ima, ušla voda sve unutra. S druge strane mi niži ulaz. I onda ušla komplet, sve potopilo. Ovde nije mogla, samo što je počela da ulazi, znači na ova vrata. Ali tamo pozadi, znači sve. Jer vam je mnogo stvari uništeno? Pa kako sve, znači dve spavače sobe, hodnik, laminati, sve to, tepisi, kreveti, to sve je zabacano, ormari. Jel pamtite ovakvu bujicu? Pa ovo nikad nije bilo, ne znam. Ništa, kompletna situacija nema ništa, babu smo izvukli, to je to, krave, niko ne zna šta je s kravama. Sin otišao se narav, pala ograde, popadale sve, ništa nema, ništa. Ušteđevina što ima, toko izna šta je, zamrzivači, frižideri, to sve, televizor, ništa nema. To je došlo u roku od 15 sekunde, možda i 20, ali to je to. A je bilo nagoveštaja za ovako nešto? Ne, uopšte nije bilo nikakvih nagoveštaja. Niste li videli vodu u blizini? Ništa, odjednom je išla voda, znači to je više od uzgore išla i to je to. Ništa nismo mogli da spasemo, tako da skroz smo propali, znači to tamo. Ja sam 71. godište, čujem, 69. je bila ovaka poplava i sve. Meni je tetka došla u goste iz Požarevca, stoji na stolu, unutra sve pliva, kao jedno domaćinstvo, sve što ima u kući, aparati, sve, televizori, kreveti, sve to. To je odjednom sine naišla jeka buka, to je bio tamo od uzgore. Crna reka. Sa Crna reka, sa Crnog vrha, nije podelio oblak, polan da ide na Brestovac, sve ka Žagovicu hvatio to i onda sve reke se slile u Tisnicu i ovo je moralo da bude. Ne
Ajde, materica, sto živo sam učio. Nije samo ja, ima mnogi, ali dobro. Kod Trnke nije ušao kuću, pa i kod njega ušao.